Vuk Cvetković je učenik prvog razreda muzičke škole Stevan Mokranjac i osnovne škole Sveti Sava u Vladičinom Hanu. Njegova ljubav prema muzici i sviranju harmonike bila je izvesna. Otac, Saša Cvetković, poznati je muzičar u našem kraju. Njihov bend, u kome nastupa i Vukov stric, takođe. Rastao je uz zvuke harmonike i zavolao je taj instrument. Učio je, pitao, krao zanat od tate. Kada je bilo izvesno da ima poseban talenat, roditelji su odlučili da ga upišu u muzičku školu u Vranju. Mali Vuk se ne vraća sa takmičenja bez nagrade ili pohvale. Roditelji kažu da ga ne forsiraju, niti žele da mu nameću bilo šta. Ukoliko on to želi, pružit će mu priliku da savlada harmoniku i ostvari svoje muzičke snove, ukoliko ih bude imao. I njegov talenat su prepoznali u muzičkoj školi, pa se sada radi na usavršavanju i vežbi. Pitali smo ga kakvu muziku voli da svira. On kaže narodnu, ali i onu koju profesorka traži. Ja sviram instrument harmoniku. Kako je došlo do toga da si zavolao da sviraš harmoniku? Pa tako što sam slušao mog tatu koji stalno svira harmoniku i ja sam rekao ja hoću da sviram ovaj instrument. I on ti je pokazao prve neke osnovne stvari, je li dalje vežba sa tobom? Da, vežba. I upisao si muzičku školu, koji si razred? Prvi. Prvi. I već u prvoj godini osvojio si toliko nagrada. Koliko? Osvojio sam... Gde si sve bio na takmičenju? U Bugarskoj, u Aleksincu, u Smederevu, u Makedoniji. I kako je to iskustvo bilo za tebe? Je li ima tamo još puno dece koja sviraju isti instrument? Ima. Ko još dobro svira? Makedonci, Bugari, ko? Makedonci i Bugari. A ja sam čula da ti, onako dok se pripremaš, imaš malo trema, ali kad izađeš na binu, treme nema. Nema. Nema, ničega se ne plašiš. Ničega. Ti se fokusiraš da odsviraš što bolje, je li tako? Da. I, jesi zadovoljan nagradama koje si osvojio? Jesam. A šta najviše voliš da sviraš? Harmoniku. A koju muziku? Narodnu. Narodno? Je li neka kola ili šta? Kola. Imaš neko omiljeno? Imam. Koje? Užičko kola. A reci mi, a klasičnu muziku, ovo što učite u školi, muzičkoj? I to volim da sviram. A ko je tvoj profesor? Srnica Radulović. Je li stroga profesorka? Nije mnogo. Samo želi da vas nauči da dobro radite? Da? Želi. Pa reci mi, je li planiraš da nastaviš da se baviš ovim, da učestvuješ na takmičenjima? Šta bi ti voleo da budeš u životu? Profesor harmonike. A možda da odeš na neko takmičenje harmonikaša u Soko Banji, na primjer? Da. Da se pripremaš za tako nešto? Da. Dobro. A reci mi, sa tatom jel voliš da malo sviraš? Ko bolje svira? Pa tata bolje svira. On više zna. Ali ti si krenuo dobrim putem, možda ga i stigneš? Možda ga i prestignem. Thank you.
Bez Vuka su sada nezamislive školske priredbe, kućna slavlja i druženja. Voli da se takmiči sa tatom, ali i da sam svira. Bilo je praznik za uši slušati ga, a verujemo da će sličnih povoda i nagrada tek biti kada je u pitanju ovaj neustrašiv dečak.